Da ne bi imali problem tamo, da bi mogli da radimo, da bi imali otvoren prolaz, da bi mogli da koristimo i taj prednji deo kuće. 2015. tad smo se zadnji put videli, bili smo okej odnosima, Dobro. pričali smo i iskreno suština ne znam kakav on problem lično ima sa mnom. Dobro. E sad, On pominje da je on tebi nešto dao, poklonio, da ti to posle njemu nisi vratio, da ti on nešto pozajmio. Konkretno govori o nekom nameštaju. to nije istina. Znači, ako želi, može doći to lično da mi kaže kakav nameštaj, da ja znam o čemu se radi, pošto ja stvarno ne znam. Tako je da, okej, ali ja stvarno ne mogu da se setim šta je on dao. Da, ma dobro, nemoj da misliš da ti ja napadam. Ne, ja samo želim da mi ovdje imamo mirne komšijske odnose, ne bi li ovo mogli da završimo u rekordnom roku. I ja ti kažem gde je problem. Da, razumem, Ja ti kažem zbog čega je postavljena ograda, jutros. Ja ti kažem gde može da nastane problem. Sad vidi ovako. Pošto ti negiraš sve, on govori jedno, ti govoriš drugo, ja nisam tu da isterujem pravdu, niti me to zanima. Ja samo želim da mi probamo da ovo završimo, da imamo prostor da radimo, da nam ne postavi i večeras ogradu, jer je on hteo to da uredi. Obećanje koje sam ja njemu dao je sljedeće. Da ti nećeš sedeti ispod njegovog prozora. Da nećemo ostavljati đubre, šut, ovo što izbacujemo ispod njegovog prozora i da se nećemo drati posle 5 sati tamo, nego ćemo biti u zadnjem delu dvorišta. Ja te molim da vi više tamo ne provodite vreme, ni ti, ni Stefan, ni niko ispod njegovog prozora, nego sedite ovde, napravite svoj kutak i ovde sedite. I da ne ostavljamo đubre. Da ne bi doživjeli ponovo rampu, on je rekao da će razmisliti, može da se desi i da večeras opet postavi, ali to je njegova procena. Sam će da proceni. Dogovoreno? Dogovoreno. Evo. Da. Hoćemo s tekerem. Ajde.